Zorane, da li da postavim ono najteže pitanje koje vidim večeras, a to je nema dovoljno igrača? Pa trenutno je tako, ali je ovo, kako bih rekao, završni trening na ovaj način. Očekujemo da se priključe Vranić iz tih lagane povrede, nekih zdravstvenih problemčića. Očekujemo da naredne nedelje i kompletiramo ekipu sa jednim novim mladim igračem, tako da će biti lakše. Ovo je trening, imamo još sutra dva pred ovu utakmicu, tako da navikli smo od prošle nedelje, već radimo u ovom ritmu, ali radimo dobro. Da, ali... Fale nam igrači, da. Realno. Živimo u nekom vremenu kada se više ne zna ko može, ko ne može, tako da nekako je postalo sve uslovno normalno, odnosno nenormalno, tako da ovo što sam pitao na početku, pre svega zbog rada, ne zbog nečeg drugog. Tako je, ali kako bih rekao, dovoljno smo matori da umemo da se organizujemo, radimo, devet igrača je trenutno tu, jedan mlađi u školi pa nije mogao, tako da radimo s tim što imamo. Da. Pismena vežba je bila vrlo ozbiljna, dva dana ne može zbog njega, ali nema veze, neka on položi. Spremamo se, ta utakmica je jako bitna nama, bit će baš teško, nije fraza, nego realno teško, malo smo načeti, prošli vikend smo odigrali kako smo znali i umeli i ovaj ćemo igrati svakako na pobedu. Teren je simpatičan, ekipa koja je sklopljena i finansijski moćna sa željom da ostvari tu taj san i ideju o igranju KLS-a i čak mogućnost igranja i ABA 2 što se tiče njihovih kapaciteta. Ja ih jako dobro poznajem, radio sam kao trener u Goši, tako da očekuje nas jedan ozbiljan zadatak. Nadam se da ćemo ga uspešno rešiti. Mnogo godina su igrali Pirot i Mladost, tako da su ti mečevi nekako uvek imali, sećam se i nekog mog vremena kad sam bio predsednik, uvek su imali neki poseban miris, Mladost, Smederevska Palanka, dosta igrača tamo i naših igralo i njihovih ovde. Pa baš tako, evo, Đonlić je igrač koji je igrao i tamo i ovde i on je naš normalno. Nije li Đorđević sad tamo naš centar? Da, ne, trenutno nije, ja mislim da ne, a Đorđević ne, nego oni imaju prednost blizine Beograda, veliki broj igrača koji ne mogu da igraju najboljih klubova u Beogradu, traže uhlebljenje u Mladosti koja je vrlo korektno miruje svoje obaveze i na taj način pokušava da ostvari, kažem, tu ideju o ulazku. Oni realno bi to mogli da izvedu tehnički. Sada videli smo u subotu na terenu. Da je ova Mladost ubrizgala neku novu krv dodatno i neće se ovi momci predati apsolutno nigde. Pa ja sam siguran u to i to je nešto na čemu težimo. Kažem, dovećemo još jednog igrača sličnog nivoa i kapaciteta, tako da očekujem da baš igramo dobro i da se podignemo. Radujemo se da izađemo zdravi, što bi rekli, kompletni, faktički da naredni period imamo dva neugodna gostovanja, iza toga dolazi neki period da će imati par utakmica kući koje su jako bitne za nas. Ako zadržimo domaći teren, možemo se nadati visokom plasmanu. Nikako da pitam, ova liga je podeljena u dve grupe. Šta dalje? Pitaju me mnogi šta dalje. Dve grupe po osam. Prva četiri iz jedne i prva četiri iz druge formiraju novu grupu, ali ne igraju ponovo između sebe, nego novih osam kola samo protiv onih ekipa protiv koje dolaze iz druge grupe. A bodove prenosimo iz međusobnih utakmica. To isto rade i ovi od... I dole za opstanak, tako da... I kad se završi, kada se završi, prva dva iz ove, prva četiri i četiri, prva dva iz te nove lige ulaze u KLS. Dole zadnja tri ispade. Znači tu se sad pravi tabela i ko je prvi i drugi. Tabelu nema unakrsno više ništa. Nema ništa više, samo se prenose uzajamne utakmice i novih osam, četiri kući, četiri na strani u drugom delu. Da, pretpostavljao sam da je tako. Tako. Srećan put. Zahvaljujem. Da,